naša profesorka sociologije predložila u odjeljenju da li je neko zainteresan da prisustvuje radionicama koje se održavaju u Nišu. Meni je pomogla želja društva iz odjeljenja, oni su bili veoma zainteresovani za tu nastavnu aktivnost, a ja sam probao sa željom čisto da probam i imao sam veliku sreću da su me prihvatili da prisustvujem školi, jer nisam znao pre koliko je debata važna. I sada znam da bilo čiji govor može da se sagleda iz drugog ugla i bez obzira koliko neko zvuči ubedljivo, da uvijek može da se nađe argumenti protiv ideje koje neko zastupa. A danas je to mnogo važno, da svako od nas zna da se izbori za svoje stavove i da ima dovoljno obrazovanja da pronađe argumente i da pronađe tu neku odbranu za svoje stavove. Moj tim danas odbranio je da škola treba da zadrži predmete. Ja neću govoriti da je kod nas idealno obrazovanje i to, ali ću govoriti da naš sistem je izrodio mnoge stručnjake i da se i u mnogim drugim državama i dalje imamo nastavu po predmetima i da svakako treba da se menja način, treba se menja obrazovanje koje se ostvari. Treba promeniti možda metode, konkretno šta će učenici učiti i to, ali da predmeti treba da ostanu zbog širine znanja koje treba da se pruži deci.